Dragi moji, dobro mi došli na kanal Ana Secret i na kanal Ana Ritual. Dobrodošli svi koji se redovno vraćate i gledate moje videa i naravno vi novi. Ovo je pitanje šta karte žele da vam kažu, da vam se negde ukaže i kakvu vam poruku žele preneti. Kakvu vam poruku žele preneti karte koje gledate 1, 2 ili 3. 1, 2 ili 3 su grupice. Pratite me, Ana Secret, Ana Ritual, subscribe-ite se, znate da je besplatno. I svi vi koji ste sa mnom kao članovi, dobro mi došli i veliki pozdrav svim mojim članovima. Postanite član, join, pridružite mi se. U opisu videa je link ili već naći ćete vi put. Ja pričam da biste vi izabrali vašu kartu i što vam karte žele kazati, ukazati i bilo koje pitanje. Na kraju krajeva ovo je čitanje broj 1, prva karta, prva grupa i prva opcija. Da vidimo šta mi karte ukazuju. Ovdje se radi o... odlično, još jedna karta ispod. Ajmo da vidimo šta karte pokazuju. Ovo jeste da može biti karta iznenađenja i karta koja može da označava neki poziv. Karte vam ukazuju da postoji nešto što će vas iznenaditi i nešto što se sprema vama. Postoji nešto što niste možda ni očekivali kao iznenađenje i koliko god da ste u stvari pripremali se, očekivali na neku promjenu koja dolazi, vi niste toliko spremni. Ova karta može da označava negde kartu koja ukazuje na neku malu brigu i nespokojstvo, ali kao da nešto niste završili i sredili u nekom vremenskom roku. Vrlo ozbiljna karta koja vas upozorava na komunikaciju sa jednom osobom koja mi stoji nekako nerešena, nerazrešena. Komunikacija koja je možda započela, ali se nije odvijala u pravcu kako ste vi želeli, bar ne odmah, bar ne onog prvog trenutka. Ovo jeste karta koja označava element iznenađenja i šoka koji može da vas prati, ali iznenađenje koje vam priprema neko nenamerno. Jednostavno može se raditi o vesti, o pozivu, o informaciji, o saznanju koje neko namerno pravi vama. Ovdje se radi o nečijoj nameri, to vam karte žele reći, o nečijoj nameri, jer ovo jeste Veltimen, ovo je jako važna karta, ova karta označava i promjenu koja se može ticati posla i statusa i promjenu koja se može ticati generalno nekih pa ajde tako kažem, status, posao, novac, sve to može da se nekako podvuče i provuče u ovom čitanju. Ovo je generalno čitanje, za više čitanje naravno tražite vaše horoskope i postavljate pitanje u opisu videa je mail adresa, ali ovdje se radi o nekoj promjeni koju neko sprema za vas i vi niste dovoljno spremni za to, a u suštini jedva čekate tu promjenu. I to mi je važno da vam kažem, jer ćete imati u ovoj promjeni, u ovim nekim događanjima, imat ćete dve opcije, dve mogućnosti, dve šanse, dve prilike i mislim da ćete samo vi odlučivati u tome. Ovo jeste promjena koja vas može zateći u nekom putu nespremne. Ovdje se pre može raditi o nekoj nespremnosti koju vi možete imati u narednom periodu koji sledi. Zašto kažem nespremnost? Koliko god da se vi trudite da budete spremni, promjene idu i promjene dolaze i promjene koje vam pripremaju drugi. To može da bude naravno i partner, poslovni, emotivni, u poslovnom smislu ovdje se dosta toga kuva i pripremajte se na velike promjene, pripremajte se i dižite sidro i pripremajte se na neku veliku rotaciju i nekim velikim miks i neku veliku promjenu koja vas, moram da priznam da koliko god da vi znate šta se sprema, toliko ćete i vi i vaše okruženje biti nespremni. Pre će vam neki nemir, nervozu, tenziju unositi drugi ljudi, pa bih vas na vreme pripremila. Promjena je dobra, svrsishodna, ima smisla, ima tendenciju da promeni i rotira neke ljude u vašem okruženju, a samim tim i vas. Ovo jeste prilika da se vi negde iskažete i da postavite neke uslove i neke zahteve. Ovaj element iznenađenja je
element iznenađenja koji možete imati i koji vas može pratiti, ali taj element iznenađenja ne može da traje jedan duži vremenski period, jer odmah pored toga je karta zrelosti. Kao da ćete biti na velikom ispitu zrelosti, nisu u pitanju godine, u pitanju je kako bih to rekla, u pitanju je situacija, u pitanju je okruženje, u pitanju je kako ćete vi sada reagovati na ono što vam se servira. Ovo jeste da može da se odnosi i na veliku neku migraciju i neku veliku promenu koja se tek najavljuje, a vi mislite da je to samo priča, da su to prazne priče. Sve ono što čujete, dragi moji, ni daleko od toga da su samo prazne priče. Još jedna karta koja mi potvrđuje to i karta lopova, koja može da ukazuje da budete, dragi moji, jako oprezni i da vam neko u putu ne ukrade sreću, ne ukrade nešto što vama pripada. I ovdje se radi o nekoj jasnoj podeli. Ovo jeste karta ulice, karta informacije, ova karta konekcije sa ljudima, ali karta lopova ne mora da bude negativna karta. Karta lopova često ukazuje, evo vidim ovog čoveka koji se šeta ovom ulicom i koji je vrlo sigurno u sebe. Vi kad znate što dolazi pred vama i ono što je pred vama, vi znate kako da reagujete. Sigurno da ćete pitati jednu osobu mudriju od vas i osobu koja ima određeno znanje ili ima određeno iskustvo kako da reagujete, kako da se pripremite na ovo što vam dolazi. Moram da priznam da ova karta može da ukazuje da neko vas vreba u nekim greškama, u nekim pogrešnim ocenama i procenama, pa bih vas negdje i na vreme upozorila, vodite računa, naročito sa osobama koje su negde sklone da naprave neku premetačinu ili neki problem, ili su negde poznate po pravljenju nekog problema. Čuvajte se takvih osoba, jer vam takve osobe sa svojim nemirom možda nenamerno mogu uneti nemir i nervozu. Naročito, dragi moji, ako imate decu, rešavat ćete sudbinu dece, bliskih, voljenih, i da je to promjena koja će kod vas u stvari prouzrokovati možda malo više boravka na nekom mestu na kome niste boravili. Da li je to neka vikendica kuće, da li je to neka selidba, da li je to neko renoviranje, sređivanje. Znači, uticaj bliskih voljenih na vašu sudbinu je ovdje neminovan i ovo je promjena koja vas, koliko god ste vi pripremate, zatiče vrlo nespremne. Sa druge strane, ova karta je karta ozbiljnosti koja vas upozorava biti ozbiljan pred onim što dolazi. Karta koja kaže da neko u vama vidi ono što vi ne vidite, u pozitivnom smislu, kapacitet, neki uspeh, neko može da se koristi o vas. Ova karta govori budite oprezni, dragi moji, u sklapanju svakih dogovora, svih vrsta sporazuma, jer ovo karta može da označava da dogovori koji ste pravili ranije vrlo lako mogu da se ponište i da prestanu da funkcionišu. Vrlo lako se može desiti neki prekid, raskid. I ako se to desi, moje da vam kažem da je to moralo možda i ranije da se desi, odnosno trebalo, ali možda je potrebna ova karta lopova, ova karta suočavanja sa nekim bezobrazlukom, sa nekim možda nečasnim postupkom nekih osoba, pa da vas na taj način upozori da se takvih osoba, u stvari da neke osobe iz vašeg života sklonite, da one ne postoje i ova osoba ovdje vas nekako i čuva. Uvek ćete imati nekog zaštitnika ili neku osobu koja će vas negdje nadgledati i monitorovati. Doslovno, ova karta označava u stvari imati pored sebe zaštitnika kakav god on izgleda. Možda je nekome drugome taj zaštitnik loš, negativan, možda o toj osobi imaju što da kažu, ali je ova osoba koja vas stavlja u prioritet, odnosno vi ste toj osobi prioritet. Ove karte mogu da predskazuju velike promjene na emotivnom planu i na to karte žele da vas upozore. Velike promjene na emotivnom planu, ali te promjene idu od iznenadnih saznanja i spoznaja. Znači, ništa tu ne dolazi ni spontano, ni nekako kao da postoji kao da se već nešto izdešavalo, što bi vam bilo upozorenje, znak pitanja, znak uzvika, pa ste vi ignorisali, ali sada vam dolazi u nekom većem obimu. Jer ovo jeste karta putovanja, karta promene, karta neminovnosti, ali karta izbora i mogućnosti, jer ćete imati na svu sreću izbora. Na svu sreću izbora, a na nekoj
možda krivini vas može sačekati neko nerešeno pitanje, neki dogovor, sporazum ili neke osobe sa kojima niste raščistili. Kao da vam sledi saznavanje nekih informacija u periodu koji sledi, koji će vas ne blokirati, ali koji će vas negde upozoriti da stvari nisu onakve kao što izgledaju. Hajmo da vidimo još. Evo, karta poklona. Ovo jeste doslovno poklon, ovo jeste prilika. Imaćete priliku da ispravite neku situaciju, ajde da tako kažem. Imaćete priliku i šansu da i opciju da nešto popravite. I ovo jeste karta koja govori na usmeno, na neku konverzaciju. Vrlo lako se može desiti da preosmišljavate odnos sa partnerom, ali da očekujete da vas partner malčice iznenadi sa načinom kako gleda na vaš odnos ukoliko imate partnera, ali ukoliko ga nemate, vrlo lako se može desiti da neko posreduje nekom vašem upoznavanju, da upoznate vrlo interesantnu osobu koja će vam se, hajde da tako kažem, otvarati postepeno i nećete odmah prihvatiti i nećete odmah razumeti možda način na koji ona komunicira sa vama. Vrlo interesantan period. Imate šansu, imate opciju, imate priliku, imate ponudu i karte vas upozoravaju da dobro isplanirate naredni period jer će biti prilika da popravite nešto što ste zabrljali, da ispravite neku možda nepravdu i da popravite neke situacije i definitivno neke velike promene koje se mogu ticati posla. Budite oprezni, nije zaigrati se, ovo je vrlo važno za neki vaš budući period u naredne 2-3 godine sigurno, ako ne i više. Ovo su karte koje sam otvorila za prvu grupu, a vi me pratite Ana Secret, Ana Ritual, znate da vam to uvek kažem. I da vidimo druga grupa, druge karte. Da vidimo šta karte žele da vi znate, šta vam žele poslati kao poruku. Ovo jeste karta koja negde označava veselje i radost i ova karta govori o radosnim trenucima i momentima koji ćete sigurno imati i negde ova karta vas upozorava da budete negde opušteni i da se malo prepustite uživanju. Dosta je rada, dosta je ulaganja, dosta je tenzije i pritiska. Možda je vreme da se malo oslobodite i da oslobodite neki pritisak koji definitivno postoji kod vas. Ova karta može da ukazuje na jednu lepu pozivnicu od osobe koja možda i niste očekivali takav poziv, možda niste očekivali uopšte poziv, možda niste očekivali ništa od neke osobe, ali eto jedne osobe koja u vama gleda inspiraciju, u vama gleda radost, sreću, zadovoljstvo, voli vaše prisustvo, ne mora da vas voli, bar ne u početku. I ova karta negde naznačava pojavu osobe koja će vas uveseliti i razveseliti. I karta koja govori vama da se malčice opustite i da je vreme tenzije i nečega u tom smislu vreme koje morate ostaviti iza sebe. Vreme je da se prepustite u uživanju kao i svi, vreme da vi odmorite i vreme da vi napravite neku pauzu. Vrlo lako može da karta označava neku vrstu odmora. Povezujem odmah sa ovom kartom jer ovo jeste karta koja označava da će vas pratiti jedan vrlo miran period koji je, nije period tenzije, nervoze, pritiska, period koji, ova karta inače je karta koja označava postojanost, sigurnost, karta koja označava najavu dobre budućnosti, ali najavu posle nekog čišćenja, posle jednog negativnog perioda, posle jednog perioda koji je vrlo, vrlo turbulentan, niti vam je ništa palo sa neba, niti se vi stavite u nekom stresu, u nekoj nervozi, kao da ste u nekom strahu, da li da se prepustite, da li je realno da se vama dešavaju ovakve stvari. Ovo karta može da označava i priliku koja vam se iznenada ukazuje u poslovnom, finansijskom, emotivnom smislu, da se vi pitate da li je to realno, da li ste vi to, čime ste vi to zaslužili. Jeste, jer ova karta označava trgovca, ova karta označava trgovinu i dobar deal, ali isto tako ova karta označava neko čekanje. Ali ajmo da vidimo šta mi još karte mogu da sugerišu i ukažu. Jeste da ova karta može da označava početak jednog vrlo novog perioda u životu gde se vi prilagođavate, gde vi učite, kao da učite
neke nove korake i neku novu rutinu i navikavate se na neku rutinu. Kao da, ova karta je karta poziva, pozivnice, kao da jedan poziv, jedna pozivnica, jedan susret, nešto što je spontano krenulo, se odvija pred vama i vi možda niste ni svesni, valjda opterećeni prošlosti, opterećeni nekim greškama, možda i razmišljate nešto unazad i pokušavate da se preispitate i da nađete neke odgovore. Vi u stalnom nekom strahu šta će biti, jer karta poruke i pisme, karta upozorenja, karta novosti, karta vesti, karta promena. Sada to naravno da nije ništa ni negativno, ni nikakav minus, ali bih vas negde upozorila da je vreme nekih negativnih dešavanja iza vas i kao da neke stvari počinju da rade za vas, a ne protiv vas. Imate li ste utisak da kao da su se ranije svi urotili, da vas negde blokiraju i zaustave u nekom napretku, nekom razvoju, poslovnom, emotivnom, a kako god. Nije vam se nešto dalo, nešto nije po nekom vašem standardu bilo ili negde ste morali da se prilagođavate. Ovo pismo možda označava jedan tako ohajni, nehajni poziv, informacija, vest, koju vi dobijate usmenim putem, kao da stabilizuje neku vašu sudbinu na duže vreme. Sad sudbinu, ne mogu da kažem sudbinu, ali gura vas u pravcu gde se osetite sigurno, gde su neke stvari izvesne, gde je nešto konstantno. Znate, kao da ste dugo naporno radili, pa sada je vreme za neki odmor, neku pauzu, neku nagradu, neku privilegiju. To mi naravno potvrđuje ova karta udovca, jer udovac često govori i o prošlosti i o nekim situacijama iz prošlosti koje nas mogu malo blokirati i trokirati u nekim situacijama. Često je ovo karta naznaka da vama, dragi moji, da vas karte žele upozoriti da nešto što ste imali u prošlosti više ne funkcioniše i ne može da radi u vašu korist i ni za vas, može da radi samo protiv vas. Često je karta neprijatelje, karta blokade, stagnacije, čekanja, karta stvarnog neprijateljstva i karta koja može da ukazuje, naravno pored udovca, ukazuje na prošlost i na osobe iz prošlosti. Kao da je vreme još malčice da budete strpljivi, da sačekate što se tiče nekih promjena i što se tiče nekih dokaza, što se tiče nekih papira, dokumenta, što se tiče nekih potpisa, što se tiče generalno zaokruživanja nekog vašeg životnog ciklusa. Konstanta je da postoji dobitak, postoji privilegije, postoji nešto što je na putu do vas, ali još malčice treba pričekati i ne istrčavati sa nekim odlukama. Ovo jeste karta pisma, poruke i karta koja govori o nekom pismenom rešenju i pozivu. Ali je to karta koja u stvari vas samo treba da osmeli i da vam negde ukaže da imate neko pravo, da imate neku mogućnost, da imate situaciju koju morate misliti razborito i razmišljati o budućnosti. Možda do sada niste imali priliku da nešto popravite, ispravite, pomirite se sa nekim, uspostavite kontakt, rešite neku komplikovanu situaciju, ali ovo možda sada prilika. Naravno, ovo može da bude i karta odbijanja i karta prekida i raskida. Mnogi od vas će imati situaciju gde nešto moraju prekinuti, raskinuti, dovesti do kraja. Jer kao da ste vi bezbroj šansi, opcije, mogućnosti davali nekim osobama, ali one kao da su uradile suprotno tome, jer udovac je često karta koja govori o prošlosti. To je kao osoba koja vas iz prošlosti uvek varala, lagala, petljala, muvala, radila stvari koje su u suštini protiv vas, bilo ko da je. Da li je kolega, saradnik, saputnik, saveznik, apsolutno nije bitno, neko iz porodice. I vi takvim osobama konstantno dajete, neprekidno dajete šansu jer se pozivate na neko poverenje, na lojalnost, na iskrenost, na neće to takva osoba i polazite od toga ako ste vi negde, imate neku savest i imate nešto što ljudsko biće treba da ima, polazite od sebe. Ne polazite od sebe, polazite od toga ako je neko bio gad i je neko negativan i loš, izvinite na izrazima, ali
ako je neko u duši pokvaren i zlo, ako je neko u duši negativan, ako mu je neko to crnilo, mislim, neprijatelj mi je karta koja ukazuje zlo čuči. Ono uvek mora da nađe put, vidite, ono uvek izađe na pučinu. I zato bih vas možda upozorila, možda je i ovo čitanje, dragi moji, čitanje koje se odnosi da budete oprezni u komunikaciji sa ljudima, jer neće se neko radovati vašoj sreći, nekom vašem dobitku, nekom vašem putu i nekom vašem sređivanju situacije koje god daje i nekim benefitima i neće neko možda imati nerazumevanje, nego jednostavno neće namjerno to raditi, neće raditi nešto dobro za druge. Ima ljudi koji će odbijati da urade dobre stvari i namjerno dovoditi vas u nezgodnu situaciju. Međutim, vi pažljivo čekajte neku pomoć, pažljivo čekajte neki poziv, ponudu, priliku. Ovo je prilika za posao, prilika za napredak, prilika bez obzira što vas neko nadgleda i ne želi da vi imate tu priliku, ne želi neki vaš uspeh, neće uspeh moći da vam ospori. I zato s početka ovo čitanja nemojte dozvoliti da vam neke dezinformacije i vesti, loše priče pomute neki zdrav rezon, držite se onoga što vi jeste, nema potrebe da sumnjate da ljudi oko vas koji vas cene i poštuju i vole vas u suštini vole, tako da to je samo, u stvari, potrebno je vreme da neke osobe iz vašeg života odu same. I mislim da je to poenta priče. Jer ovo čekanje se odnosi na ukrcavanje, na utovar, na istovar, na dobitak, na plus, na minus, ali sve u svemu kad sadite račune, jedan veliki dobitak, jedno veliko raščišćavanje, i to je nešto što vam je neophodno. Jedna čista, jasna slika. I da, vrlo lako možete dobiti neki pogrešan raspored, pogrešnu informaciju, namjerno da vas neko na neki način dezinformiše. Nemojte nasedati na provokaciju. Inače, ovo čitanje i karte žele da vam kažu da će se ljudi u narednom periodu pokazati ko su i šta su sami. Znači da nema potrebe da vi tražite bilo kakav dokaz. Ovo je karta da se sami deklarišu kakvi jesu. Pustite ih, oni će se sami sa tim boriti. Vi uživajte u vašem pozivu, sreći, blagostanju i nekoj velikoj promjeni. Ajmo, treća grupica, pratite me, Ana Secret i Ana Ritual. Da vidimo karte koje... Da, ovdje se radi o nekoj priči i radi se o strasti. Evo može da bude karta Feniksa, karta ljubavi, karta iskušenja i karta koja ukazuje na veliku transformaciju u emotivnom planu, ali ovo može da znači neko veliko zaljubljivanje, dragi moji, i veliki pomak u vašem životu i promjene koje tek slede. Ovo jeste kao da ste započeli jedan životni ciklus koji je potpuno novi, koji podrazumeva veliko prilagođavanje i kao da će vas ova amorova strela toliko pogoditi da nećete znati gdje se nalazite. I da, kao da se neke osobe u vašem okruženju takmiče za vašu ljubav, za vašu naklonost, za vašu, da primetite jednostavno nekoga. Da, ovo jeste karta koja može da ukazuje na izuzetno lepe trenutke, izuzetno lepe momente kojima ćete sigurno biti. Ovo jeste karta opuštanja, karta doma, porodice, karta smirenja, ali karta okupljanja. Vrlo lako se može desiti da negde mir u vašem domu bude narušen dolaskom nekih novih u vaš život, u vaše okruženje. Karta koja može da ukazuje na okupljanje i okupljanje da bi se nešto saznalo, da bi se nešto spoznalo, da bi se nešto rešilo, razrešilo. Mnogo ovde lepih događaja mogu da budu u okviru baš vaših bliskih, u stvari što se tiče vaših bliskih. Karta koja govori o sigurnosti domu i karta koja može da govori o građenju. Mnogi od vas će imati prilike da nešto novo stvaraju i da kao da se dve osobe, dragi moji, suočavaju, sukobljavaju oko vas, a vi ste predmet
tog ljubavnog sukoba, žara ili neke rasprave. I dobro je na vreme sprečiti neke događaje i dobro je na vreme uticati da neki događaji jednostavno moraju da dobiju epilog. Ovo jeste karta samoći i karta koja može da ukazuje na jedan period koji ukazuje na mir. Posle sukoba, posle nekog možda i verbalnog okršaja, ajde da tako kažem, možda ste i vi svedok nečeg verbalnog okršaja, a vi u priči, a vi deo toga. Vreme je da se vi povučete i da donesete neku važnu odluku. Ova karta govori da će se mnogo ljudi interesovati za vas i da će se mnogi interesovati vezano za neku vašu situaciju ili jednostavno će se interesovati za, pa kako bih to rekla, pokazivat ćete kako interes za nešto što ne bi trebalo biti interes. Za neku vašu rutinu, za neke vaše navike. Ovo jeste, može da bude i karta ljubomore. Ova karta može da označava ljubomorne ljude oko vas. Saznati ko je taj koji je izuzetno ljubomoran, izuzetno posesivan. I karta koja može da označava da ćete vi neke osobe u narednom periodu, kako bi drugačije rekla, morate da selektujete, da sklonite iz vašeg okruženja, jer je to neminovno. Evo, karta neminovnosti i ajmo da vidimo karta koja može da označava promenu. Ovo jeste karta koja govori o velikim promenama, ovo je promena, a ovo je istina, a ovo je vreme. Kao da suočavanje sa nekim promenama u vašem životu drugi neće odobravati, odnosno neke vaše zahteve, neke vaše želje drugi neće imati razumevanja za vas. To je negde važno da vam kažem. I kao da ćete imati nedostatak podrške od osoba od kojih ste možda imali najviše očekivanja za tu podršku. Ovo jeste karta koja može da označava suočavanje. Karta koja govori o nekoj velikoj značajnoj promeni i u poslu, i statusu, i ljubavi, i u emocijama, i u odnosima sa drugima. Znači, potpuno jedna velika vaša transformacija koja negde je vama dobitak, ali će podrazumevati i neku samoću, samovanje, odustajanje, blokadu, nerazumevanje drugih. I to je nešto na što bih vas u suštini upozorila, jer ovo jeste karta koja može da označava na sudbonosne trenutke u kojima ćete biti, sudbonosne trenutke i momente u kojima ćete odlučivati da li ćete se prikloniti nekom ili nećete. Ovo jeste karta poklona, ovo je karta rešenja, ovo je karta prilike, ovo je karta nakita, ovo je karta lepih vesti, ovo je karta govori o pomirenju i karta koja govori o samoći, ali mislim da ćete vi biti u situaciji da saznajete neke stvari naglo, iznenada, neplanirano, koje će vas pogoditi i koje će vas dovesti u situaciju da vi neku samoću, neki odlazak, neki put, neki mir nađete u neke sami sa sobom. Ne mora da znači da to mora da bude neko samovanje i neka samoća, nego to može da znači upravo da imate privilegije. Ova karta govori o nekim privilegijama koje ste vi odavno zaslužili. Jer vidite, ova kosa govori o raščišćavanju. Kao da ćete vi gledati kako se neko bori za vas, a sve što radi u stvari za vas radi protiv vas i protiv sebe. I takve osobe jednostavno se deklarišu i odlaze polako iz vašeg života. Jer ova strasna priroda ukazuje da neko vam može iz možda i najmanje ne loše namere raditi neku štetu i uzurpirati vas i nervirati. Ova karta govori o dokazivanju. Ova karta govori o nekom dokazivanju ljubavi, emocija, stanja, situacije. Kao da je potrebno da se nešto dokaže da biste vi u to morali da poverujete. Kažem morali jer ste vi tako odlučili. Kao da je vama potreban neki dokaz ljubavi, lojalnosti, kao da nije dovoljno da vi vidite možda neku reakciju na vas, poruku, obećanje da će se sve nešto promeniti. Ne, vama to nije dovoljno, vama je potrebna emocija i osjećaj
i dokaz koji ćete vi osjetiti unutar. I može biti da u krugu porodice se dešavaju vrlo turbulentna vremena i da se tu nešto rešava i dešava i da ste vi deo toga i da od vaših odluka će zavisiti mir među bliskima. Mnogo velikih promjena i mnogo promjena gde neće baš biti podrške toliko vaših bliskih i kao da ćete vi ukrstiti koplje sa mnogima. Ovo jeste karta sunca, ovo jeste karta figure, zaštite kralja, karta koja govori o časti, o privilegiji, karta koja može da ukazuje da su možda sada na redu neke privilegije da ih ostvarite koje niste imali ranije. Da li je pitanju da birate između porodice i emotivne strane, odnosno porodice i posla, emotivne strane i poslovne strane. Baš tako veliki kontrast, jer kad bolje pogledamo ovu kartu sunca, ona predstavlja autoriteta, ona predstavlja i muški princip i predstavlja mušku energiju i predstavlja negde neki poduhvat. Kao da ćete vi, dragi moji, morati da birate između dve opcije koje su dijametralno različite, a u suštini u tome jeste igra. Jer vidite, ova karta zaljubljivanja, ova karta strasti, ova karta emocije, karta koja vas privremeno drži u nekom stanju, ali vama tek trebaju da se neka vrata otvore i neke prilike stvore. Ovo jeste karta okućiti se, srediti neku situaciju, ovo jeste karta da neko čeka na vas, ali neko vas čeka da vi neku promenu napravite sami. Ovo jeste karta koja može da ukazuje da saznate i spoznate možda neke greške, ispravljate ih, umanjujete ih na neki način i izglađujete odnose sa drugim ljudima, ali isto tako vidite u stvari u ovom možda sukobu oko vas i u nekoj priči oko vas ko je za vas, ko je vama pravi prijatelj, a ko se sam diskvalifikuje, jer smrt je često karta koja govori o vremenu, kao da je vreme potrebno da vi saznate pravu istinu i da se odlučite u kom pravcu želite da idete, poslovnom, emotivnom. Mislim da ćete biti iznenađeni koliko nešto brzo mora da ide, koliko vi nešto morate biti brzi, hitri i koliko morate razmišljati o budućnosti, ali generalno o porodici, o bliskima i voljenima. I stvarno ćete biti stavljeni na jedan veliki test gde ste vi centralna tema i gde se priča odvija oko vas. Nećete više raditi stvari da biste možda udovoljili drugima, većini, nego ćete raditi stvari koje zadovoljavaju vas i vaše neke standarde. Tako da pripremite se, ovo je veliki pomak. I da, veliki sukob oko vas, možda mnogo osoba zainteresovani za vas, pobedit će samo onaj ko je najbolji, ko je najdosledniji, koji je najuporniji, ko ima strpljenja, razumevanja i ko je čestit. Ko je čestit i ko je dosledan. Mislim da je ovde lojalnost na delu, a ovaj ljubomorni ispod ili ovaj neki sukob, nemojte dozvoliti da kroz neki ljubomoran ispod ili ne znam, neki jeftini trik nasednete na provokaciju. Vidim da je karta smrti ozbiljna karta, tako da pred vama, dragi moji, velike promjene i transformacija. Iznenadit ćete druge, iznenadit ćete pre svega sebe i ovo je karta mira. Vama je potreban mir da u miru donesete dobre odluke. Na to vas karte upozoravaju. Imaćete jednu lepu priliku možda za put, za odlazak negde daleko. Iskoristite je, nemojte da samujete. Ljubi vas i voli vaša Ana, pratite me.